Pa evo, ovaj prvi zakon koji je danas na dnevnom redu, kao i preostale tri, ovde se na ovom odboru nalaze zato što odredbe koje predviđaju treba da usklade naša zakonska rešenja sa rešenjima Evropske unije. Ne bili smo dostigli taj neki standard koji postoji unutar Evropske unije i to je sve u redu. Mi treba da težimo podizanju standarda i da oni budu što više u skladu sa postojećim standardima najvećeg broja zemalja u Evropskoj uniji. Međutim, ono što je po meni ovde jako problematično jeste što i ovaj zakon i naredni koji je na dnevnom redu su u skupštinsku proceduru upućeni u petak, 23. novembra, znači bukvalno pre tri dana, da bi u subotu u 6 popodne ja dobila poziv od službenice odbora koja me obaveštava da je već za ponedeljak, to jest danas 26. novembar, zakazana ova sednica na kojoj treba da raspravljamo ova četiri zakona. Ova četiri zakona imaju preko 1000 stranica i očekivalo se, znači, od nas ovde članova odbora da preko vikenda, subotu i nedelju, ne samo iščitamo tih 1100 stranica, što i nije neki problem, to izvodljivo, nego da ta rešenja i proučimo, da vidimo koliko su ona dobra za ono što mi imamo unutar Srbije, jer često imamo situaciju da neki standardi koji važe unutar Evropske unije kod nas možda u ovom trenutku nisu primenljivi. Ne može se napraviti čisto copy-paste rešenje, jer su možda uslovi drugačiji, možda treba ići postepeno. U krajnjoj liniji ta Evropska unija ne traži potpuni copy-paste, nego neka rešenja su obavezna, za neka imamo mogućnost izbora. Pa sad bi ja samo htela da pitam, pošto su ova četiri zakonska predloga samo 4 od 62 zakonska predloga koja ćemo sutra imati na dnevnom redu, a takođe u petak je zakazana i sednica Narodne skupštine, i jedna od te 62 je budžet, vrlo važna, najvažniji u stvari zakonski predlog o kome Skupština raspravlja. Htela bih da pitam koliko je to u skladu sa evropskim standardima. Ja mislim da je ovaj odbor pravo mesto da o tome raspravljamo. Je li to u skladu sa evropskim standardima da najviši organ vlasti u zemlji, izvršnoj vlasti koju treba da kontroliše, praktično služi kao protočni bojler za sve od zakonskih rešenja što su oni zamislili. Jer mi, evo, sad u decembru sa ovom raspravom proslavićemo i godinu dana nepostojanja rasprave o zakonskim predlozima u pojedinostima, to je 100 amandmanima, jer sad će biti tačno godinu dana kako vladajuća većina podnese preko 300 amandmana kojima recituje hvalospeve izvršnoj vlasti koju bi trebala da kontroliše, da na kraju o njima i ne glasa. Pa me zanima, sve to đuture, koliko je to u skladu sa evropskim standardima i evropskim vrednostima kojima mi, kao Srbija, kao država, težimo. I takođe pitanje za predsedavajućeg odbora. Vi se vodite kao opozicija. Zašto pristajete na ovo? Dakle? Na sazivanje sednice odbora dan nakon što treba da raspravljamo. Znači, zašto pristajete na to da nemamo ni 48 sati ljudski da nešto proučimo, a vi zakažete sednicu da o tome treba da raspravljamo i o tome treba da glasamo? Kako to informisano da uradimo u ovim uslovima? Mislim, ja znam da su vama vezane ruke i vi nekako morate da sledite ono što vladajuća većina diktira kao tempo. Ali, zar ne možete makar da se pobunite? Zar ne možete makar, pošto niste zvanično u vlasti i pišete se kao predsedavajući odbora iz opozicije, jel možete kao opozicioni predsedavajući nekog odbora, makar sad ovde na odboru, da kažete, ovo stvarno nema smisla, nema smisla da se objedinjuje 62 zakonska predloga, od kojih je jedan od njih budžet,
da se preko noći od petka do ponedeljka zakazuje rasprava o svemu tome, nema smisla da me se dovodi kao predsedavajućeg ovog odbora u situaciju da ovo mora ovako navrat na nos, da izrazite jednostavno makar protest.